Dobar dan, dragi moji. Spremite se, počinje najnoviji Grand News. Došla sam u Beograd na jedan dan, iz Beograda odletela za Minhen, nisam znala da se vežem u avionu. Pa dobro, mislim, znači nije do mene. Kad duvam fantastično. Milion zadovoljnih balona. Sad smo izašli u grad, ona je bila sva sretna i vikala je ljudima koji su prolazili: vidite, vidite, došla je moja tata u suknji. Pevačica Jana otvorila je dušu i ispričala nam je kako je imala trnovit životni put zvani od trnja do dvorca. Poženi pevačicu, da ti život pesma bude. Dragana Todorović Jana otkriva da je od malih nogu želela da postane pevačica i srećna je što je se ostvario taj san. Nije bilo ni malo lako, pošto ja kada sam otišla s Kosova 1997. godine, odmah sam otišla da živim u Minhenu. Ja sam i dan danas relacija Minhen-Beograd. Beograd je prelep grad, jednostavno kao da sam rođena ovde i brzo sam se navikla na ovaj način života, ali ni sama nisam bila svesna šta se dešava. Jednostavno kad sam se ja pojavila, imam osjećaj kao da se sve to desilo preko noći. Upoznala svog supruga, počela da putujem, postala neko poznato ime, nisam sama bila svesna. Rođena je na Kosovu, što često i ističe. Radila je kao nastavnik, a onda je zapevala. I može se reći da je uspela da ostvari svoj hollywoodski san. Lepo pitanje. Nije svejedno za dete sa sela. Ja sam dole živjela toliko godina, nisam ništa imala u izobilju, ali su se naši roditelji trudili da nam priušte ono što je u njihovoj mogućnosti. Jednostavno to je bio san za mene. Došla sam sa Kosova, otac me je prebacio do Beograda, Ivanov otac me je sačekao u kući u Beogradu, onda smo odleteli za Minhen i onda sam tek videla gde sam, šta sam i rekla sam: Bože, da li sam ja ovo zaslužila. Iako popularna, Jana nije uobražena zvezda, pa je u jednom intervju otvoreno priznala da su njeni roditelji prodali traktor i zadužili se kod komšija kako bi joj pomogli da snimi album. Nije bilo lako, ali ja sam zaista i tada i sada imala ozbiljnu ekipu pored sebe, imala sam ljude koji misle o meni, jednostavno neću reći da su me učili kako da razgovaram, kako da se obučem, ali imala sam zaista veliku podršku sa Ivanove strane i ja sam prezahvalna zbog toga, tako da sam se brzo snašla. Ja sam neko ko je stvarno mnogo dobro slušao. Od trenutka kada je u njen život ušao suprug Ivan, sve se promenilo. Možeš da zamisliš, došla sam u Beograd na jedan dan, iz Beograda odletela za Minhen, nisam znala da se vežem u avionu. Eto, jesi to želeo da čuješ? Hajde budi slobodan, zovi me na piće, ne gledaj me, ne gledaj, drugi će nam prijeće. Jana je nemalo puta isticala da je baš on njena najveća podrška i da je uložio sve u njenu karijeru. Pazi, ja sam sela u avion, nisam znala da se vežem, zato što je to bio moj prvi let u životu. Letela sam Beograd-Minhen, tamo sam letela sam sa mojim svekrom, Ivanovim tatom. Ivan me tamo sačekao, naravno da, hvala Bogu da ništa nije moglo da me promeni. Odjednom dođeš iz provincije u Velegrad i jednostavno imala sam ljude koje sam poštovala, slušala i dan danas je tako. Iako sada uživa u plodovima svog rada, Jana nekada nije živala tako lagodno, tako da ceni sve ono što je postigla. Pa mislim da je to najvrednije za jednu osobu, nema veze kojim se poslom baviš, da ostaneš normalan i da ne dozvoliš da te ništa ne ponese, ni slava, uspeh, karijera, već novac, šta drugo još da kažem. Ja mislim da sam ostala ista i ništa nisam dozvolila da me ništa ponese. I sakrivaš pogled, biraš svaku reč. Svima je poznato da Dragana Mirković ima dvorac, ali odnedavno znamo i da pevačicin svekar poseduje jedan. Svi ljudi oko mene koji mene poznaju znaju pravu istinu, da ja nisam neko ko se kiti tuđim perijem. Nije to tuđe, naravno, to je sve u vlasništvu mog svekra, ja sam mnogo ponosna na njega, kao da mi je otac. Tako da, kad me je devojka pozvala i pitala me što nisi, Jano, izjavila negde kad si snimila tu pesmu da je to dvorac tvog svekra, mislim da nema potrebe za tim, ali kad ste već saznali, ja mogu sad ovako javno da kažem, jeste, to je jedan prelep dvorac u Nemačkoj, nedaleko od Nimberga. 3-4 puta sam čak bila tamo, to je ono, dvorac se prostire na 16 hektara, kako mi to znamo da kažemo, znači nešto prelepo. Tvoja princeza, tvoja nova zvezda. Može se reći da je njena pesma Princeza u stvari biografska. Zoranu Pavić dočekalo je pravo rođendansko iznenađenje u sred emisije. Red smeha, red suza. Ovako je Zorana Pavić proslavila svoj rođendan u emisiji Halo Halo. Ja sam se malo i potresla, moram priznati, zato što, evo da podelim sa gledalcima, kada me napadaju, ja sam mnogo jaka. Znači, ne može me niko ništa, jača sam od svud. Ali kada dobijem nežnost i ljubav, onda tu krenu emocije. Prisnula bi da zaječi, nema leka da me leči. Zorana nije mogla, a da ne zaplače na dirljive poruke njenih najbližih prijatelja. Neizmerno hvala na ovim divnim prilozima koji su bili puni emocije, iskrenosti, koji su bili pravi, iskreni, jer to su stvarno ljudi koje ja volim i koji vole mene i tu nema laži, nema prevare. Svi će tam pevaju petlovi. Iako je planirala da rođendan provede daleko od prestonice, nije mogla da odbije poziv Dragane Katić i Vesne Milanović i nije ni slutila kakva su joj iznenađenja pripremile tokom emisije. Htela sam da pobegnem iz Beograda u neku prirodu i da isključim telefon i onda, kada si mi, neću da lažem, ti predložio da dođem u emisiju, rekao, Bože dragi, pa ajde da dođem tamo gde znam da sam dobrodošla. Znači, nisam računala na sva ova iznenađenja koje ste mi priredili. Hvala Grand Produkciji, hvala Halo Halo, hvala tebi, zato što su ovo stvari koje se pamte. Ipak bilo je i smeha u trenutku dok je duvala svećice na rođendanskoj torti. Pusti ti, sad ja imala problem sa duvanjem, pa sad evo naslova, imala problem s duvanjem. Nemam ja problem s duvanjem, da se razumemo, nego ste vi meni uvalili neku tu petardu. To bi možda rekla Nada Topčagić, ali evo ja ću se prijeti. Oni su meni uvalili petardu. Nešto što gorije, možda duvaš do ujutru, džaba bila. Eto i smeha i Zoraninih duhovitih opaski, koje su se nastavile i tokom razgovora. Pa dobro, mislim, znači nije do mene. Kad duvam fantastično. 1.000.000 zaduvanih balona. Naduvanih balona. Neko. Pustite taj prilog, spali mi malo, ono, pevam balade, pa mi treba nešto kontra tome. I šta si još teo da pitaš? Sledeće pitanje je... Sad će onda smisli pitanje. Ja sam njega zbunila. Oni su meni uvalili, dragi moji gledaoci, tu neku sveću s petardom. I sad kao ja ne znam da duvam. Majte, molim vas. Ostavi ko ogrom, drag na srcu mom. Dobila je i mnogo cveća, a njemu se izgleda najviše raduje njena mačka. Obožavam cveće, mada moram priznati, s obzirom da imam mačku, koja isto voli cveće, ali da jede cveće. Znači, malo imamo drugi odnos prema cveću, volim cveće da mi raste, da buja i tako dalje, a moj mačar voli da jede cveće, tako da ja to uglavnom dam drugaricama. Ali to ode na sigurno mesto, jer su moje drugarice žene, njihovi domovi blistaju i vrlo su cvetni. Nema sumnje da su u emisiji uživali svi. Slavlje je nastavljeno i nakon završetka kada su se isključile kamere. Još jedna grandiozna priča upravo počinje. Bolje vam je da budete u karantinu u svojim stanovima, da imate televizore, kućne ljubimce, familije, nego da budete u karantinu u bolesničkoj sobi Đorđe David je jedan od prvih koji je pričao o svojoj infekciji virusom COVID-19 i to ga je mnogo koštalo. Da, jedan od retke koji je pričao, jedan od retke koji ih je zbog toga nabao. Nema nikakvih posljedica, ali je realno jedno ogromno iskustvo, a s druge strane, sad kada je sve to prošlo, imam dosta pitanja koje samom sebi postavljam upravo apropo svega toga što sam doživio i što smo svi doživjeli, ali važno je da je to sad i za mene, iako je istina cela ta priča, ja sam sada zaštićen ko beli medved, ja imam, jel tako, antitela. Najjači samo ostaju, nikad se ne predaju. Nakon toga imao je i povredu noge zbog koje je i dalje u gipsu. Pa kako to podnosi neko ko je navikao da bude non stop u pokretu? Pa opet sam u pokretu non stop, samo što imam dve štake kao balast i šalu na stranu, ali dolazi u tolikom kretanju do ozbiljne dislokacije organizma. Znači, bole ramena, bole tetive, boli levi kuk, boli levo koleno, boli levi skočni zglob, ali ja sam onako stoka nabrijana, mislim da imam dosta energije i to je otprilike, kako ja kapiram, upala koja se dešava u ovih 28 dana koliko taj gips imam. Očigledno da suknja koja je postala njegov zaštitni znak tokom serijala Zvezde Granda sada ima pravu funkciju. Nema, zato što je uvek iznenađenje kada vidiš čoveka u suknji, onda se naravno zbog nekakvih uvreženih mišljenja kreću da ređaju, jel tako, asocijacija, onda taj neko koji potpada pod žilet predrasuda krene da trči u punom trku i ti ukapiraš u stvari da nije ni žena, da nije ni ono nešto treće, nego je stvarno muškarac. Ja volim da se zezam, volim da eksperimentišem, pa na kraju krajeva takav posao i radim, jel tako? Problem je u tome što smo mi ovde u Srbiji strahovito lični. Kada bi to uradio neko u inostranstvu, onda bi to bila dobra fora, kada to uradi neko ovde kod nas, onda je, kako kažu, seljak, nadobudan, umišljen i sad ide i ona neka druga priča koja je prosta. Nemirne noći čuvam za sebe. Tokom perioda izolacije najviše mu je nedostajala bliskost sa ćerkom. Naravno, i to je prvi put kapiram šta znači bezuslovna ljubav. U stvari ne prvi put. Prvi put sa bezuslovnom ljubavlju sam se sreo kad je u pitanju rock'n'roll i band. Znači ono kao, ta ekipa divljaka, Tomi, Đela, Đole, to je nešto što je, kako bih ti rekao, možemo i da ne govorimo, ali tu ljubav zbog tog nečeg osnovnog što se zove nota i muzika postoji. Ali ovo je nešto što je na mnogo višem nivou. Jednostavno, to je nešto što te razoružava i to je nešto što te obara na kolena u svakom trenutku, taj njen pogled, osmeh ili suza, ne daj Bože. A šta ona kaže za njegovu suknju i kako reaguje kada izađu? Sad smo izašli u grad, ona je bila sva sretna i vikala je ljudima koji su prolazili: vidite, vidite, došla je moja tata u suknji. I onda se narod smeje i tako dalje. Apropo nje, ti dođe i piće u restoran, kao, ja kažem, ko je poslao piće? Pa oni ljudi preko puta, onda vidiš bračni par sa dvoje dece i kao mašu. Znam da to nije zbog toga što sam ja to što jesam, nego zbog toga što je ona lucprda jedna najslađa na svetu koja ide od stola do stola i kaže ono je moja tata i tako dalje, tako da Staša je posebna priča. Uskoro Đorđe nastavlja i sa predstavama, ali i sa promocijom svog novog albuma. Toliko od nas za danas. Vidimo se i sutra sa novim pričama. Doviđenja.